Dakle, videli ste ono o čemu i dalje pričamo svakodnevno je situacija sa koronavirusom koja se iz dana u dan pogoršava. Danas, znate, zaseda krizni štab u 4 sata. Prema rečima Mirsada Đerleka, državnog sekretara u Ministarstvu zdravlja, očekuju se nove mere protiv COVID-a. Hoće li nova pravila spustiti rampe za izlazak i ulazak u Srbiju, kako protiče sezona? Da li će uplaćena letovanja biti i realizovana? Pitamo Vasiliosa Provelegiosa, predsednika građanske stranke Grka Srbije i udruženja Grci Srbije. On je moj gost ovoga jutra. Dobro jutro, izvolite. Dobro nam došli. Izvolite. Pa evo, u 12 sati će, trebalo bi zapravo da bude u Grčkoj doneta odluka oko uslova za vakcinisane i nevakcinisane, ali tako? Imate li neke informacije šta možemo očekivati, koliko bi to uticalo na turiste koji su tamo, koji tek planiraju da odu u Grčku? Dobro jutro pre svega vama i vašim gostima. Pa jeste, u 12 sati je zakazana konferencija za štampu Ministarstva zdravlja gde će se izaći sa nekim novim merama. U principu neće biti novosti u slučaju u kojima mi očekujemo. Novosti će biti u tome da će mere biti još restriktivnije za one koji nisu vakcinisani, a za one koji su vakcinisani, naime, ostaje sve po starom. Što se tiče naših turista i ljudi koji treba da otputuju u Grčku, ništa se neće vrlo verovatno promeniti. Opet kažem, za one vakcinisane, za nevakcinisane može da dođe do nekih manjih promjena, ali sačekajmo tih 12 sati pa ćemo vidjeti tačno. Možemo li da zamislimo šta bi to u najgorem slučaju po nevakcinisane moglo da bude? Pa u najgorem slučaju mogli bi da se ukinu brzi antigenski testovi, da se traže PCR testovi, da se traže PCR testovi u određenom vremenskom roku, znači na nekih 2 do 3 dana boravka u Grčkoj. Mislim, sada su to sve pretpostavke šta će se desiti, tačno vidjet ćemo u 12 sati. Svakako, svi oni koji planiraju put u Grčku moraju to da prate, kao i oni koji su trenutno u Grčkoj. Delta varijanta virusa čini oko 85% novih slučajeva. Situacija je sa Delta sojem očigledno alarmantna. I sad mlađi prenose virus mnogo efikasnije nego u ovim ranim fazama pandemije. To kaže sve direktor mikrobiološke laboratorije na Univerzitetu u Atini. On tvrdi da su glavne razlike u varijanti Delta od prethodnih manifestacija virusa njegova zapravo ta izuzetna prenosivost, o tome svi pričaju. Koje su trenutne mere u Grčkoj kada govorimo o koroni? Dakle, što se tiče boravka u hotelima, restoranima, kafićima. Naravno, ograđujemo se, mere nove treba da budu donete danas, najverovatnije u 12. Jeste, pa mere koje postoje dole su mere slične onima koje su na snazi kod nas. Znači, u zatvorenom prostoru ne bi trebalo da se ulazi, niti može da se ulazi bez maske. Jeste, maska je skoro svuda obavezna. U nekim javnim institucijama vam je potrebna potvrda o vakcini da biste uopšte ušli, kao što su bolnice, PCR testovi su neophodni. Na ulici nije potrebno nošenje maski. Tako da, kažem, mere su u ovom trenutku slične onima kao što su i kod nas. S tim da moramo uzeti u obzir da je u Grčkoj broj obolelih na dnevnom nivou između 2.500 i 3.500 svakodnevno i da će oni svakako sada ići malo asertivnije u odnosu... Od koliko testiranih? Pa ne informacija od koliko testiranih, ali to je procenat na ukupan broj testiranih u toku dana koji je prosek Svetske zdravstvene organizacije. Ali ono što će Grčka raditi u budućem periodu će skroz asertivnije pristupati onima koji su se vakcinisali, znači bit će im dozvoljene određene slobode obzirom da ne mogu baš u toj meri da utiču na širenje virusa u odnosu na one koji su nevakcinisani. Gde je situacija najdramatičnija kada govorimo? Najdramatičnija situacija je i dalje po velikim gradovima. Znači, ono što je bila ranije priča da su turisti ti koji donose koronavirus pada u vodu, to uopšte nije tačno. Situacija je najdramatičnija u Atini, u Solunu. Čuli smo velikim brojem da se
počelo je da se dešava i u Kavali, tako da veliki gradovi su epicentar tih. Mikonos je jedno vreme označen crvenim. Ostrva su bila jako kritična, jeste, bila su čak i zatvorena, na Kritu je i dalje uveden policijski čas. I policijski čas, čini mi se da je bio, da. Kako je sad situacija? Policijski čas je na snazi, ja mislim da bi ove nedelje trebalo da se revidira ta odluka. S tim da kada kažemo policijski čas nije isto kao i kod nas. Kod nas policijski čas znači potpuno zatvaranje. U Grčkoj i turističkim mestima policijski čas znači zatvaranje lokale i kafića, mesta u kojima se dešavaju masovno okupljanje. Ljudi mogu da se kreću mimo toga. Jeste. Slobodno je, na otvorenom prostoru se može kretati, može se pazariti na njihovim trafikama, tako da nije u punom smislu te reči policijski čas kao i kod nas. Da, danas i kod nas zaseda krizni štab, doduše u 16:00. Direktor Jute, Aleksandar Seničić, kaže da ne treba očekivati značajnije restrikcije kada govorimo o putovanjima u inostranstvo iz Srbije do kraja ove turističke sezone, odnosno čak i do 1. oktobra. A šta, kakvoj se vi odluci nadate? Pa znate šta, svakako... Šta bi moglo da ugrozi sezonu, eto, da tako kažem? Nema dosta stvari koje bi mogli u ovom trenutku da ugroze sezonu u Grčkoj. Do 15. septembra postoje neke najave koje je premijer Mitsotakis izneo da se neće dešavati ništa dramatično u smislu novih mera. Što se nas lično tiče, vidim da mi kroz javne institucije dosta apelujemo na ljude da se vakcinišu kako bi smo oslobodili još i taj segment društva, kako bi bio mnogo manji broj zaraženih u toku dana. Kod nas je negde oko 1200-1500 zaraženih dnevno, što u odnosu na Grčku nije tako veliki broj, ali treba uzeti u obzir da Grčka ima i veliki broj turista i veliki broj stranaca koji cirkuliše, apropo priče o tim novim sojima. Skoro su pričali da je lambda soj jedan koji će biti veoma zarazan sa netoliko... Koji će zameniti deltu. Koji će zameniti deltu, da, tako ćemo grčkim alfabetom da verovatno nastavimo do kraja, obzirom kako se stvari odvijaju danas. Nadam se da mere koje će naše vlasti doneti će isto ići ka tome da se ljudima koji su se vakcinisali i koji su pokazali jednu određenu dozu odgovornosti prema društvu, da se otvore, da kažem, sve te mogućnosti za putovanjem pre svega, onda i za normalnim životom, i da se apeluju na sve one koji se nisu vakcinisali da to učine čim pre, jer dolazi jesen, dolazi vreme kada ćemo boraviti u zatvorenim prostorijama, a onda će tek skakati broj novozaraženih i onda implikacije sve one ostale koje i dolaze zajedno sa tim. Mi danas pričamo o otvaranju škola na neka dva ili tri načina, ali ako se ovako nastavi, škole se neće ni otvoriti. Opet ćemo ići na online. Šta će se dešavati sa poslovima, stvarno ne znam. A kako za sada protiče turistička sezona u Grčkoj? Za sada jako dobro, za sada jako dobro. Grci su u jednom trenutku preuzeli model vouchera koji smo mi imali pre nekoliko godina za turizam u sopstvenoj zemlji kako bi pomogli obnovu Evije koja je izgorela. Tako da sada se veliki broj turista, Grka turista, nalazi na tom ostrvu. Kako mislite, nisam vas razumela, iskoristili vouchere za obnovu? Grčka država je davala vouchere ljudima koji su hteli da putuju konkretno na Eviju koja je izgorela, kako bi pomogli, da kažem, ekonomiju samog poluostrova, odnosno ostrova, da. Tako da se sada to dešava. Grci su negde zadovoljni turizmom i zadovoljni sezonom u odnosu na ono šta je moglo da se desi, kako je i bilo 2019. godine. Tako da poprilično su zadovoljni. Mislim da je turizam na nekih 70% u odnosu na najbolju godinu. To protiče jako fino. Mere koje su doneli su u skladu sa svim preporukama Svetske zdravstvene organizacije i daju rezultata, što je najbitnije. Koliko je turista iz Srbije do sada? Imate li neku cifru letova? Prošli mjesec smo imali informaciju da je negde oko između 380 i 450 hiljada turista iz Srbije letovalo u Grčkoj. Značajan porast turista je iz Rumunije i Bugarske i okolnih zemalja što se tiče Grčke, i klasično Britanci i Francuzi su standardni turisti i posetioci ostrova oko Grčke. Oni su išli u procentu do 40% u odnosu na najbolju sezonu. Kakva je situacija sa vakcinacijom u Grčkoj? Da li tamo stagnira broj
vakcinisanih, treća doza, šta je sa tim? Juče je izneta preporuka da ljudi prime, ljudi koji imaju određene vidove bolesti koje mogu da pogoduju razvoju korone, odnosno razvoju nekih neželjenih efekata, posljedica same korone, da mogu da prime treću dozu vakcine. Kod njih su opticaju Pfizer i Moderna. Vakcina ima na stanju. Što se tiče stanovništva, procenat je negde sličan kao i kod nas, negde oko 55% građana je vakcinisano već sa obe doze i sada se rade te kampanje. Kako se rade? Šta je ono što mogu vlasti u Grčkoj? Ceo državni grčki aparat je uključen u kampanju pozivanja ljudi na vakcinisanje. To su razne reklame, razni spotovi, razne objašnjenja ljudima šta će se desiti ako se postigne određeni... Ali to očigledno ne radi. Ni ovde, ni tamo. I nigde. Znate šta, eto, utoliko su Grci bolji. Recimo u nekom procentu od 10% gde možemo da napravimo neki presek i da kažemo da je ta reklama donela. Kako da ne? Ta reklama je donela apsolutno rezultata u tom nekom određenom procentu. Kada govorimo o aranžmanima i ovim novim merama koje mogu biti donete, postoji li opasnost da aranžmani budu otkazani i šta će se desiti ukoliko, ne daj Bože, dođe do toga? Pa u ovom trenutku ne vidim da bi moglo da se desi da aranžmani budu otkazani. Jedna dobra stvar koje nude turističke agencije su osiguranje aranžmana od otkaza. To košta nešto malo skuplje, ali vam apsolutno daje neki vid sigurnosti. A šta je sa onim više sila? Pa, da vam kažem, trebalo bi da se podrazumeva pod višom silom, ali u praksi se dešava da se uvek traži neka rupica čak i u tom kontekstu više sile. Prosto nikad niste 100% sigurni šta je viša sila i šta je definicija više sile. Nekako čak i same agencije uvek traže, odnosno osiguravajuća društva, neku rupu novu u saksi kada se i to desi. Tako da ovo su konkretne ponude gde se vi tačno osiguravate od otkazivanja vašeg aranžmana po pitanju bilo čega. Koliko je veliki problem zapravo, koliko su veliki problem ta zamenska putovanja, zamenski ti vaučeri? Samo 50% tih zamenskih vaučera je iskorišćeno, a rok za povraćaj novca onima koji nisu to iskoristili je 1. januar 2022. godine. Pa znate šta, jako je teško, verujem svakom lično da ako je se već odlučio nešto, sad mora nešto drugo da traži. Tako da ti zamjenski vaučari su nužno zlo. Ljudi idu iz perspektive da je bolje iskoristiti nešto jer ne znamo šta će se dešavati do sledeće godine kada bude morao da se vrši taj povraćaj novca. Ne znamo koliko će agencije uopšte biti solventne da izvrše povraćaj novca. Evo vidimo šta se desilo sa Muzenidisom. Muzenidis je propao i sad je skoro evidentno da neće imati novaca da izvrši povraćaj novca. Kako će se sve to dešavati? Ja verujem da je Ministarstvo turizma uključeno u celu tu priču da pomno prati razvoj dešavanja veza za povraćaj novca. Tu je gospodin Seničić iz Jute koji jako dobro hendluje sve te stvari. Tako da vidjet ćemo, ostaje nam da gledamo sa strane i da vidimo. Ono što mi možemo je da ponudimo neka rešenja koja su se u Grčkoj desila, gde su ljudi dobili neki povraćaj novca uz asistenciju države. Međutim, uvek treba uzeti u obzir da je Grčka zemlja Evropske unije i da postoje ti neki hitni fondovi iz kojih oni mogu da reaguju da bi ublažili situaciju koja se tiče privrede u samoj Grčkoj. Na kojoj lokaciji ima najviše turista? Ne mislim samo iz Srbije, ali možete i to da mi kažete gde najviše ima Srba. Da, iz Srbije standardno najviše ima u Olimpskoj regiji, na Halkidikiju i tu sad Evija koja je postala jako popularna je počela da biva, da kažem, jako interesantna destinacija za turiste iz Srbije. Tu su isto i turisti iz Bugarske koji pretežno vole obalu oko Kavale i Tasosa. Rumuni već apsolutno isto kao i mi. Turisti iz zapadne Evrope su usmereni na ostrva. Ostrva, da. Tako je, vidim da počinje da bude popularna destinacija Krit iz Srbije, tu su i Jonska ostrva, tako da nekako cela Grčka je, što se tiče raznih grupa turista, pokrivena i sada turisti šetaju, nije to više tako
takva stagnacija u pitanju da dođu pa da budu 20 ili 15 dana na jednom mestu, nego vidim da šetaju i aranžmani se prilagođavaju tome u zadnjem periodu, pa imate 5 dana Mikonos, 5 dana Krit, pa 2-3 dana Atina, Solun, tako da vidim da se to i kod nas dešava. Sada je u ponudi Solun, Pevkohori, odnosno regija Halkidikija, tako da što se turizma tiče, turizam se jako brzo prilagođava nametnutoj, odnosno datoj situaciji i mislim da što se naših turista tiče, to će sve ići bolje i bolje. Evi je, nažalost, postala i tema broj jedan zbog požara koji su zaista u poslednjih ne znam koliko godina najveći. Kakva je sada situacija? Mi naravno to nismo posmatrali samo, već su naši vatrogasci pritekli u pomoć i bili veoma uspešni u tome, ali kakva je sada situacija sa požarima? Znali se uzrok, dokle se stiglo sa istragom? Jako teška tema. Od 650.000 hektara koliko ima Evija, 400.000 hektara je izgorelo. To je skoro 2/3 ostrava. Što se tiče uzroka, već u prvim danima su uhapsili 4 osoba koje su bile osumnjičene za podmetanje požara. Međutim, u grčkoj javnosti je to nekako urađeno elegantno. Oni nisu hteli da dozvole medijima da toliko izveštavaju o tome kako se ne bi dešavale neke kontroverzne situacije, nego su ostavili da se sve smiri i onda tužilaštvo je odmah odreagovalo. Naravno i nacionalna bezbednost, obzirom da je u pitanju regija koja je gorela jako bitna za nacionalnu bezbednost Grčke, i onda će se sada svi ti ljudi procesuirati. Mislim da su uhapšena 2 Britanca, 1 Albanka i 1 Afganistanac. Za namerno podmetanje požara? Za namerno podmetanje požara jeste. Međutim, to je sada ono što se procesuira i vidjet ćemo ishod tome veoma brzo. Jako su delikatne i jako ozbiljne stvari da bi se donosilo neko... Pričate o požaru na Eviji? Ne, i u Atini i na Eviji. Jer kada je počeo požar na Eviji, simultano je počeo požar i u Atini, u nekim regijama koje su jako čudne u tom trenutku bile za, da kažem, početak samog tog požara. Sami stanovnici su par ljudi identifikovali kao one koji su namjerno podmetali požare. Što se Evije tiče, 99,9% požara je počelo spontano. Jednostavno, vetrovi, velike vrućine, možda i nehat nekih turista u smislu bacanja opušaka. Vrlo lako je započeti jedan veliki požar sa nečim vrlo malim. Kada su takve klimatske uslovi, da. Kada duva vetar i kada je jako toplo. E sada, mislim, to je nešto što će se procesuirati u narednim danima. Ja mislim da ćemo sigurno do kraja godine znati šta se sa time desilo i koliko je udeo u tim požarima je nameran, a koliki je slučajan. Ono što je jako interesantno, nakon našeg apela, država Srbija je jako brzo odreagovala i poslala jedan veliki vod vatrogasaca u Grčkoj. Oni su bili na Evi i reprezentovali su nas, mogu reći, jako lepo i herojski. Ono što mi čujemo svakodnevno i što dobijamo putem mailova i putem poruka iz Grčke je stvarno nešto što nas čini i čini da se osjećamo jako ponosnim, jer svi hvale naše vatrogasce, kažu da su jako obučeni, da su stručni u svemu tome što su radili, da nijedan požar nije se raširio i proširio u mestima gde su oni bili. Tako da u pauzi svega toga, kada su svi ostali odmarali, naši vatrogasci su nosili humanitarnu pomoć ljudima u naseljenim mestima. Tako da je to bio još jedan, onako, da kažem, jagoda na šlagu na torti. Tako da što se naših vatrogasaca tiče, reprezentovali su nas sjajno. Kako je sada situacija sa požarima? Ima nekih par, konkretno što se Evije tiče, ima nekih par požara na određenim lokalitetima, međutim oni se drže pod kontrolom. Kažem, ti požari su samo verovatno ono što je ostatak ovih velikih, jer veliki deo Evije je izgoreo i sada to verovatno negde tinja. Šta je ono što je sada, o čemu pišu mediji u Grčkoj kada govorimo o požarima? Šta će država preduzeti? Da li su se donele neke nove
mere, odluke. Znamo da se premijer Mitsotakis izvinio zato što nije uložio i dao više para kada se dodeljivao novac, nije dao vatrogasnim jedinicama. Kako su to građani prihvatili? Kako uopšte komentarišu građani celu ovu situaciju? Koga krive? Zato znate da uvek, pretpostavljam da je tako i u Grčkoj, i ovde volimo da nađemo krivca. Ko će da odgovara, ko je odgovoran i ko će se ovo da plati? Jako je teška situacija i u ovakvim situacijama je naj, da kažem, banalnija stvar tražiti krivca. Premijer Mitsotakis je napravio jedan kurtoazan i ljudski čin time što se izvinio narodu i rekavši da je raspodeljen novac tako što se tiče vatrogasaca da je u neke regije. Pa jeste pogrešio u smislu da možda nisu odreagovali pravovremeno u datom trenutku, ali ne pogrešio u toj raspodeli novca. Zašto? U neke regije je otišla veća svota novca, u neke regije je otišla manja svota novca. Evija je jedno veoma zeleno ostrovo. Evija su zvali pluća Grčke. Niko nije mogao da očekuje da tako nešto može da se desi u toj meri na Eviji. I zbog toga je jedan manji deo novca za te vatrogasne jedinice otišao dole. Ali Grčka kuburi kao i svaka, da kažem, zemlja mediteranskog pojasa sa vatrogascima. Ima mnogo požara u toku godine, mnogo je požara na raznim lokalitetima i treba odgovoriti na sve to. Treba, da kažem, biti toliko sposoban. Grčka je zemlja koja je čak i u finansijskoj krizi uspevala nekako da odreaguje. A sada je potrebno i pomoći tim građanima koji su ostali bez svojih domova. Jeste. Uključila se država Grčka preko, ja mislim, 3 milijarde evra će se dodeliti pomoć, kao što sam rekao, vaučeri iz fondova Evropske unije, naravno. Ti vaučeri su dodeljeni stanovništvu Grčke koji letuju, koji su pokazali jedan veliki stepen solidarnosti sa ljudima iz tog dela. Znači, veliki broj Grka letuje na Evi, tu i ne samo ti vaučeri, znači tu je i vanpansionska potrošnja koja je jako velika. Tako da Grčka država ima par mehanizama koje u ovom trenutku sprovodi kako bi ljudima na Evi olakšala život. Delo je nekako, kada vidimo one slike, da nema gde da se ode na plažu na Evi, da se tamo letuje, tako barem onaj ko nije tamo vidi situaciju, a zapravo nije tako, tamo ima turista. Pa kako da ne, znate šta, fotografi prodaju slike, tako da je u ovom, da kažem, u ovoj celoj priči oko požara vrlo verovatno potrebno imati što privlačnije slike za publiku. Evija je ostrovo koje, rekao sam vam, u principu bilo jako zeleno i nije izgoreo taj pojas do plaže, tako da su plaže manje više negde sačuvane u najlepšim mestima. Izgorela su planinska sela do kojih vatrogasci nisu mogli da stignu, ali mislim da skoro veliki broj turističkih kapaciteta Evije je i dalje u funkciji. To je važno. Mnogo vam hvala na svim ovim informacijama i na odvojenom vremenu.